Опа! Опа! Поштовання, добродошли. О, поштовання, здрави. Як є? Чесні директори! Napisao sam i poslušali su da te dovezu. Jel ovo? Gazda. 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 Kako se nisam sjetio, sad sam imao... Šepti čoveče Boži, vidi Boži. Čekaj, moram nešto da vas pitam. Čija je bila ideja ovo da radite večeras? Hera Ojdević. Hera Ojdević. Jeste. Ti znaš da je Hera tebe Hera tebe hvali, poštujete stalno, djeci mi Hera kaže da je vrlo to dobar čovjek i snalaživi sve od kako smo ušli na farmu, on priča za vas i evo napravio je večeras jedan štimung da napravimo. Ti si bio Saša Popović. Da, a neko ti. I kako kad se ovi jave telefonom? Ali stani, molim te. Ja sam bio kum Žika. Ko je bio kum Žika? Čekaj, sam ostavio ovo. Ko je? Saša. Ko je za? Gospodine, Sali. Nisam se nešto složio sa žirijom, a gledao sam isto kod tebe žiri. I svi pričaju isto. Ako ja kažem isto i on isto... I ovaj treći isto. Ti moraš da prociniš pjevača koji je dobar, dobar. Tako je. Ne, završi priču. Tako je. Tako je. Tako nije. A ne kako ti kažeš i on kako kaže, izvini, i on kako kaže. Nego moraš da prociniš pjevača ili dobar ili nije. Čekaj, smiješ. Moraš da si stro, izvini moram. Ali ti znaš ko će... Mi na jesen krećemo takmičenje šampiona. Da. Znaš ko je predsjednik žirija? Pa Ekrem. Pa mogu da zamislim. Ja sam. Ali, ne smeš da dozvoliš da svi pričaju isto. Isto, pa to ti kaže. Jer vidi, nije interesantno ako sad mi svi pričamo za jednog pjevača da je dobar. I da je dobar, kažeš kao za njega, moraš da se malo popraviš, izvini. Dobro, sad da mi iskreno kažeš. Reci, molim. Čekaj, Ero. Što se, dođi vam, sjedi. Nemo sad ti da radiš. Čekaj, Ekreme, moram da te pitam nešto. Ko ti se sad sviđa? Evo ju, moja riba. Pa da. Stanija. Neko, i. Hoće ti kažem nešto? Ajde, reci, molim. Ja sam došao po nju. Aj sad pisni. Nemoj. Nemo da je vodimo. Ona ne može bez moga znanja da ode niči. Da. Ti si gazda. Kad je ona u pitanju. Da. A inače gazda je... Gospodin. Gospodin. Bravo. Molim sada Ekreme, izađi sad ti, a mi ćemo to sve. Ajde, ajde. A samo ti. Hoći da sviraš u kuće put. Može, kako mi je. Ajde, ajde. Pa mogu i šerifa, da. No, idemo šerifa. Piti ime, piti, ajde. Pre nek što kreneš da pevaš, sada čuješ kako ide jedan aplauz i vrista. Kajmo je! Vratite, ovo ti je... Šta da poslijem, da ti da me ufatim? Kako nije? Dale, molim! Šta je ovo, brate? Šta je, brate, šta je? Ovaj ti ne znao šere, pa... Ovaj ne znao šere, pa koji će pitaj me piti? Kako ne bi sve me lijepo veže za tebe, kako ne bi sve me lijepo veže za tebe,
Pitaju me, pitaju, to je žena ta, to je žena mog života, moja sudbina. Pitaju me, pitaju, to je žena ta, to je žena mog života, moja sudbina. Kad bi krio da samo si ti, moja žena od kojoj se mora pričati, moja žena od kojoj se mora pričati. Pitaju me, pitaju, to je žena ta, to je žena mog života, moja sudbina. Pitaju me, pitaju, to je žena ta, to je žena mog života, moja sudbina. Da, kad je dama pored me. Tako je. Gledaj si mala, ajde. Ajde. Ne prilazi men, u duši te svoje čuvam, samo za sebe. U duši te svoje čuvam, samo za sebe. Pitaj me, pitaj, koja je žena sama, koja je žena mog života, moja sudbina. Pitaj me, pitaj, koja je žena sama, to je žena mog života, moja sudbina. A može gola glas? Može. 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 Gola, gola, čini mi se gola, možeš gola, možeš i do pola, ja sam ovdje turista, budi malo, nudim samo. Gola, gola, čini mi se gola, možeš gola, možeš i do pola, ja sam ovdje turista, budi malo, nudim samo. Haus, borki, borki, haus, haus, borki, borki, haus, u batajno, natikarano. Haus, borki, borki, haus, haus, borki, borki, haus, u batajno, natikarano. Jel pošteno? Može, bravo, majte. Na našim prostorima, kad je u pitanju Srbija, Bosna, Crna Gora, bivša Jugoslavija. Yes. Ima puno pevača. Bravo. Ima puno dobrih pevača. Milion. Nemoj da pričaš dok ja pričam. Izvini, molim. All right. I'm sorry. Sorry. Znači, ima puno pevača koji fenomenalno pevaju. Dobro. Ali, da bi neko bio zvezda, yes, šta treba da ima? Tiho! Da bi neko bio zvezda, slušaj mene.
Pa... Mora da ima svoj stil. Da. Mora da ima svoj pečat, mora da ima svoj imidž, mora da ima svoj način pevanja i izražavanja. Ti si jedinstven čovjek na ovim prostorima. Jedan jedini Ekrem Jevrić koga svi ostali imitiraju. Hvala, bravo bio. Hvala gospodine. Ekrem Jevrić, tvoja snaga i tvoja popularnost u tvom jedinstvenom stilu, tako kako ti pevaš, tako niko ne peva ne strani. Da. Evo sada pitam, Dobiću, gde si? Evo me. Ja znaš da imitiraš Ekrema? Pa znam onako malo. Hajde probaj. Hajde probaj, molim. Evo, tu ti je. Evo, živim u Njorku gradu. Ajde. Ajde. Evo živim u Njujorku gradu, živim, radim, a i samo radim. Stop, stop, jel vidiš? On nema taj triler kao ti u razredu. Da. On nema taj izražaj. Bravo, ba. On nema taj vazduh koji ti zadržiš. Pa ga daš, pa zadrži, pa ga daš. Yes. I onda stani ja padu u mesec, ono mi samo priča. Sao, kako li peva ovaj Ekrem Jevrić. Tačno ono zna. Hvala ću. Desi, znaš ti da ga imitiraš? Evo vidiš, ne, nemoguće. To je nemoguće. Bravo ti ga, vati. Od mene, pa to su teške pesme. Nema da vedem. Pa to ne, to nije. Evo Snežana, evo da čujemo, ajde da čujemo Žiri šta kaže. Hoćete Snežana Đurišić kao jedna od najboljih pevačica mojih... Snežana, molim te reći. Nemoj. Da misliš i zdravo. Da. Nemoj da utičeš na nju. Pa dobro, ne utičem, nego... Ne. Kažeš šta misli i zdravo. Kaže Snežana. Pa samo se jednom rodi Ekrem Jevrić. Nemoj te bavati. Bravo!